Ωραία, και εμένα μου είχε τάσει μαθήματι τρώγει τύπ. Τρώγει τύπ, τύπο βιοτεχνικά, πάμε όσο να τα κρίνω. Μην είστε πρέπει να σας δείτε και να δείτε τι τρώγει. Πρέπει τύπ, εγώ να έχω υπηρεπισία. Izvolite, nastavniče. I napusti prostoriju. Drugi tip je onaj koji kasni, pa možemo da krenu. Oprostite, ne znam niče znači što sam zakasnila, izvinite. Hvala vam što sam imala istoriju, Laura. Prvi, drugi, treći tip je onaj koji voli da dobije dvojku, pa možda da krenu. Ja ću da dobijem dvojku. Ovo smo napisali slovo E, ovdje slovo A, na koga šiš, dobit ću jedinicu. Izvolite, nastavniče. Jedinicu, to, blog, blagoslovio ovio. Što sam dobila jedinicu, blagoslovio znači. Prvi, drugi, treći, četvrti tip je onaj koji voli da samo... Koji je se potrudio da uradi i potrudio, baš. Koji se potrudio? Sam se potrudila da uradi, znači sve sam uradila. Da, nastavniče, izvolite. Znam li peticu, biće najbolje u školi. Peti tip je onaj koji se igra sa igračkama ili sa slajmovima ili sa skušima. Ej, vidi kako sam ti dojela. Ovog slonića na nabijanje, pogledaj kako ide, vidi. I kako izgleda, drži loptu, a loptu ga pokreće. I lep. Vidi, donijela sam i ovog najomljenijog jednoroga. On je bližan. Da? Hoćeš ga pipneš? Pa šta ako je čas istorije? Neću da radim istoriju. Jer se igramo sa mojom omiljenom kućicom. Gledaj kako je lijepo. Koji je obojena i dio sam obojila. I ja znam da je šesti tip je onaj koji samo voli da spava u školi. Da se uradimo istoriju. Kada ne spavaju, radim istoriju. Neću da radim istoriju. Ko će meni reći da ja radim istoriju? Kada radim istoriju? Neću. I da to je sve bilo za ovaj video. Ako vam se video, lajkujte, komentarišite. Prijavite se na moj YouTube kanal. Kaća Lošić na Instagramu. Vidimo se. Hvala, čao.